Velik pozdrav ljudi, ja sam Šigo, da ćemo ljudi danas. Danas igramo nešto. Što nismo... Dosta dugo igrali, ljudi, da. Danas igramo Sky Gladiator sa... Ovim tu dudom. Kako se Stip sad pojavio tu? Molim te me reci, uglavnom ljudi, da, danas igramo Sky Gladiator sa... izbacit ću te sa servera. Danas igramo Sky Gladiator, svi znate ovaj serijal na kanalu, tako da... Nemoj me zezat. Znači, ajde dođe, idemo igrati. Znači, tu je sa nama Shipmaster. Javi se, Šipeku. Pozdrav. Ne čuješ se. Pozdrav! Ajde, klikni taj button. Ne znam se vratit. Ok, ajde, idemo. Za tri. Čekaj. Ajde. What the? Uzmi mač i rokaj Šipeka. A da, lako ti spojao Golden Apple, nisam znao. Ajde, ubi se, mali. Ok, idemo na novu partiju. Idemo u novu partiju, ljudi. Samo Šipek treba dođu. Evo ga, konačno. Ok, ovaj put sam ja plavi. Ja sam ne... Ok. 5, 3, 2, 1. Pojedi Apple. Pojedem biti Apple. Oče! Ok, tu ne postoje dance-ovi. Dobro. Uši. Okej, Čipjek je dobar, stvarno dobar lik. Mislim da se ne znam PvP-a. Dije. Okej, tamo je. Uglavnom, idemo. Sad sam ja opet. Aha, to si. Sad sam ja opet. Crveni. 3, 4, 3, 2, 1, start! Break last! Okej, idemo, idemo. Okej, pojedi ovo. A zašto je lik tako dobro zna pipi, ja ću te ove nekih... Da je bila ta za obzoru, nazvam se svi lako, još ćete vam veliki lajk, platite za vašog, želite vidjeti još Sky Gladiator sa ovim ludim čovjekom, a mi znam je moji džepzori dok ja ne prejem malog ludog čovjeka. Pozdrav!